I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, danas po naslovu prankujem drugara da ću da mu ukradem najređeg brain rota. Kao što vidite, mi smo trenutno na kao, ali sad ću da se unmutujem, on ne zna da snimam video, on ne zna da ćemo da snimamo prank. On misli da ćemo da igramo regularno kao što svaki dan igramo. Ček sam da napunim. Ajde, stavim na mir. Aj. Ukrali su mi juče koliko Fanta elefantu. Nikako da nađem onog Bombinija Guzinija, brate. Znači, jurim ga već 10 dana. Imao sam ja se zove Bombini u Guzdini, ali ne znam gdje mi je. Dao sam ga slučajno. Dao sam dao Aleksi kad sam trebao s Rebirthom, ne znam. Što ti On to tako je prazna izgubio. baza? Ej? Što ti tako prazna baza? A mi sam na alt account. A, Gledaj. znaš da meni fali samo jedan brain rot god u indeksu. Ozbiljno. Da. Ovaj Imaš ispod... Mateo? Da, imao sam sve. Dao mi je Nemanja da uzmem za indeks sve, samo... Ovaj, ne znam ko je ovaj, Cavillo Virtuoso, ispod njega, ko je taj? Gdje je Cavillo Virtuoso? Mythic, onako... Dobro, ispod njega je trebalo. Samo njega nemam. Jel imaš ti njega? Im ja trebalo. Aj mi daš za indeks. Ali golden trebalo. Ja. Meni fali još koliko brain rot kodova? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 je fali. Pa nemam Treba ni... ti sad Bombini Guzini. Ma treba mi Bombini Guzini, nego hoću da popunim ovo s travom trava. Aj možda uzmeš nekako pa da ga stavim u indeks. Pa da ti ga vratim. Da, šta? Da uzmeš, da uđeš na taj account gdje ti je trava, da ga uzmem za indeks i da ti vratim odmah. Uđu u bazu, to je verujem. Evo si. Pa ovo je Candy. Mogu njega. Ne, dao sam ti za indeks. Dao sam ti za indeks. Sad ću vidim. Candy... Nemam ga. Imam samo jednog Candyja. Bourboni, Lionel ili oni. Šta? Uključi bazu. Što? Uključi bazu, bre. Što? Šta ti Uključi je? bazu, piču. Što si mi uzeo mog orkava? Vrati, bre. Izađi iz moje baze, bre. Vrati, bre, jebim. Što, bre, pa to je moje. Vrati! Što? To je moja retrni. Nije tvoje, moje. Viš da je kod mene u bazi. Daj mi, bre. Što da ti dam? Šta da ti dam? Ne razumem te. Daj mi. Šta? Vidi ga, pokušavaš da mi ukradeš, nemoj. Znaš ti koliko sam ja to dugo skuplju da uzmem.
Beži tamo. Beži tamo, bre. Ok, izgoreo, znači, neće da priča sa mnom kao što čujete, eno ga šeta po mapi, dalje u kao, neće da priča sa mnom uopšte, fuck, otključena mi veza, dobre, neće da priča uvijek sa mnom, ne znam da mu kažem da je prank sad odmah i ono malo još da ga, ma reći mu sad odmah, naljutit će se. Moram ti kažem nešto. I tu? Aj. You are pranked, you are pranked, you are pranked. Prankovan si, maj vojna, idi uzmi ih, ajde. Trči, možda ih ukradem ponovo, ajde. Opa, vidiš što znamo i čitove neke tamo, ide se iza, a? Ovamo pa tamo, a? Tebi baza, gdje ti baza? Aha, tu ti je baza. I trava. Iskreno si mislio da ću stvarno da ih uzmem? Ne. Ma ne! Idemo u public server. Da možda kradimo ljudima. I to je bilo to ljudi za ovaj prank, prošle, mislim nije nešto, ja sam očekivao da će malo više se nervira, ono, i psovo me i tako da, u suštini, da, prošao je prank, iznervirali smo ga, kaže da je znao da neće da izdržim, a bilo mi je žao da se ne naljuti jer, ono, evo te, družimo se 7 godina i onda malo, razumijete. Nebitno, ništa, vidimo se mi u sljedećem videu, a ako vam se sviđa obavezno upite sub.